Mislim, kao što već znate, krivične prijave, a u vezi nanošenja čak telesnih povreda meni, samo zato što sam suvice snimao zlostavljanje pasa, a što sam dokumentovao većinu, kao na primjer 28. februara, tu je 80% toga dokumentovano, jer sam udario namerno u rame da bi mi se izbio mobilne strane zlostavljača pasa na adresi Raše Dinića BB/23 u Karavukovu. I snimio sam kako mi ponovo zatim otima nasilnik, napadač i zlostavljač psa bicikl. I Branimir Plavšić je pokušao da mi izvrne reči kada sam davao izjavu kako sam ga ja napao. Kažem, kriminalni tužilac protiv kojeg vodim krivičnu prijavu, imam podnetu. Iako sam podneo dokazne snimke, predao mu, to stoji i dan danas. Dakle, pazite, zamislite koji je to kriminal. Dalje, od 13. aprila monstrum starac, izvesni Novica Maksić, tad sam ga prvi put video, koji na oko pola metra zaostavlja psa na lancu, me mučki, krvnički udarao, krivično i dalje stoji. Svetlana Zemunović, kriminalac, tužilac, vodi slučaj. Naravno, sve to uz nalog Vesne Mihaljević-Dražić i Zorana Divjaka, višeg tužioca. I oni misle da vreme radi protiv mene. Ne, vreme radi protiv vas. Jer ja sam čovek koji predviđa do 5 poteza, 6 unapred, šahovski, mogu da kažem majstor, velemajstor čak. Matematičar, da ne pričam, intuiciju imam odličnu, prikočit ću što se tiče, nemam ja šta, ja imam dokumentovane dokaze, snimke, to nekad usput. Ekipica se skuplja da upadnemo i prekinemo krivično delo zlostavljanja pasa, ali bit će tu par ljudi, snimat će se, bit će organizovani. Ako dođe do toga, a mislim da će doći, bit će par njih u obezbeđenju, u smislu samo da se pokriva eventualni opasni fizički napadi, i jedno dvoje da oslobode pse na 10 adresa gde se oni upakuju, to ono s polja što se vidi. 10 upakuju od lanca, pola metar, metar kave, kvadrat, 2, ma više od 10, 30. Dalje, da, vreme radi protiv vas. Ne znam ja šta vi čekate, da li Visoki savjet tužilaštva koji je kriminalan da vam da naredbu, mene to ne zanima. Ove krivične što se vode protiv vas, kažem, nemam vremena, a uskoro ću protiv Visokog savjeta tužilaštva, proglasio sam ih za kriminalnu organizaciju. Uskoro ću predati Ustavnom sudu de facto dokaze protiv njih, gde odobravaju sav vaš kriminal i kriminal Tatjane Lagundžije, apelacijalnog novosadskog tužioca. A kad prođe određeno vreme, jer to je urgentno, napisat ću da gori država, po znacima navoda, tu pada ceo sistem. Oni odlučuju životu i smrti, oni kriminalci su tužioci. Tu pada sistem ako ne reaguju za mesec, dva. Onda šaljem Evropskom sudu i alarm. Upozorit ću sve poslanike, nove naše obične, srpske. Ove bre što se bave protiv Srbije, to jest kriminalom srpskim. To će biti ono ting, ting, alarm, opasan će se upaliti, već je upaljen, ali ne sekirajte se. Ja radim na tome, s dokazima, naravno. Vi radite s kriminalom. Ne znam kako mislite kriminal. Možete jedino da me ubijete. Blizu ste. To vam skidam kapu. Blizu ste. A ovo drugo mi ne možete ništa. A ja ću vas gledati koliko je u mojoj moći s dokazima. Odavno bi trebali da se nađete ne u fotelji tužioca, iza rešetaka. A moj intelekt i dokazi će uraditi to što ću uraditi.